Bivša reality učesnica Jelena Krunić oglasila se za Hype televiziju nakon suđenja sa Kristinom Kijom Kockar. Naime, Jelena i Kija su danas imale suđenje u Čačku, a sada se Jelena oglasila i otkrila sve detalje. Meni je iskreno na suđenju bilo top, bukvalno od 2,5 sata, nju su ispitivali samo pola sata, a sve ostalo su ispitivali mene. Iskreno da ti kažem, na kraju mi je advokat rekao, ja tebi ne trebam, u smislu kako sam pričala, kako sam sve objašnjavala i kako sam se sama branila. Kija je došla sa dvojicom advokata. Moj advokat mi je rekao da su iz Čačka i da je jedan od njih pravnik mog glavnog advokata. Započela je Jelena i dodala. Bilo je ispitivanje i rešetanje mene, a jedan od njenih advokata kao da nije ni bio prisutan suđenju. Postavljao mi je ista pitanja koja mi je već postavljao sudija i svima je to bilo smešno. Sudija se baš nasmejao kao niko. Taj advokat je postavljao pitanja na koje sam već dala odgovore sudiji. Taj jedan njen advokat bio je onako malo previše živahan dok ga sudija nije opomenuo, rekla je Jelena i dodala da je Kijin advokat pokušavao da je zbuni, ali bezuspešno. Iskreno da ti kažem, pokušavao je da me zbuni, ali to je za mene mlaka voda. Bukvalno je pripremio pitanja tipa šta sam jela u vrtiću, što uopšte nije bilo delom mog slučaja. Zbog toga ga je opominjao moj advokat i naravno smejao se, tako da taj jedan od advokata koji je pokušavao da me zbuni i da kažem da manipuliše sa mnom na neki način i da mi ukrsti ta pitanja, ja sam to lako rešila sa njim. Onako kako ja znam, tako da se tim pokušajima, rekla je Krunićka za Hype televiziju. Jelena nam je takođe otkrila i kako je Kristina Kockar reagovala na njihov prvi susret posle toliko godina. Prvo je normalno sklanjala pogled, naravno da nije želela da me gleda. Iskreno moram da kažem da se tresla se dok me gledala, ali ja nju ne krivim jer nisam više ona polupana Jelena iz realitija koju možeš lako da manipulišeš i da lako iznerviraš, niti bilo šta, rekla je Krunićka i dodala. Ja sam sarkastično i smireno odgovarala na njihova pitanja, znači pitanja svo troje. U jednom trenutku su se svo troje borili ko će da mi postavi pitanje. Ja sam se okrenula ka sudiji i pitala, sudija šta je ovo, 3-1? Na to moje pitanje sudija počeo da smeje i upitao me, šta ste mislili, to 3-1? A ja sam ironično odgovorila, mislila sam na kafu posle sat vremena ispitivanja mi treba, rekla Jelena i dodala da su tada svi u sudnici počeli da se smeju. Jelena se takođe osvrnula i na današnje saopštenje koje je Kristina Kockar objavila povodom suđenja, naglasivši da joj neke tvrdnje nisu bile jasne, a neke potpuno izvučene iz konteksta. Iskreno nešto malo sam pročitala, ali pola nisam zapamtila, osim da se zahvaljuje Osnovnom sudu u Čačku. Ja sam zaista rekla da neću ništa iznositi u vezi toga. Ja sam juče u izjavi za vas sve normalno rekla o njoj. Ona je danas tokom suđenja izvrnula moje reči i rekla da sam ja rekla da ona treba da radi na pijaci, što nije istina. Ja sam ju pitala kako te nije sramota da lažeš, pa sam se obratila sudiji i rekla, gospodine sudija, ja sam rekla da se ona oprobala u mnogim stvarima, te da me ne bi čudilo i da otvori tezgu na pijaci i da treba da radi ono što je srećna. Tako da je to veliko smenje bilo, rekla je Jelena. Jelena Krunić osvrnula se i na ponašanje Kije Kockar i njenog tima tokom suđenja, ističući da je sve delovalo veoma neozbiljno. Bilo mi je smešno jer je nosila neke papiriće sa sobom, pa su ona i njeni advokati guglali moje izjave i sve, pa su se dogovarali šta da me pitaju. Meni je to bilo zaista presmešno. Ako nešto znaš i ako si zaista čist u nečemu što pričaš, onda govoriš iz glave, ne treba ti nikakav podsjetnik niti bilo šta. Meni je to smešno i onako mi je oduzimalo energiju jer sam skontala da je moj advokat bio prezadovoljan sa mnom i rekao mi je bukvalno, ja ti nisam trebao. I moram samo ovo da kažem, Kija je imala štiklice i u prolazu sam dodala, eto da sam znala da će tako da dođe, platila bih joj pedikir peta. Majke mi moje rođene, smešno mi je stvarno, rekla je Jelena Krunić za Hype.